Jedna od najneophodnijih investicija u mesnoj zajednici Hrtkovci je i parking ispred škole, mesne zajednice i ambulante. Potreba za parkingom na ovoj lokaciji je nastala usled neadekvatnog prostora za parkiranje ispred škole, pogotovo u zimskom periodu, kada su se roditelji parkirali na samom putu u uslovima klizavih saobraćajnica, što je i bilo vrlo nebezbedno. Pa mislim da je značajno dosta. I za celo, i za sam centar, i za uređenje, mislim da će lepše da izgleda i da će biti dosta bolje nego što je bilo pre toga. Biće lepše, ljudi će moći po svoju djecu dolaziti automobilima i bit će bezbednije, to je normalno. I lepo je da se u selu nešto dešava, da se napravi bezbednost djece, mada je djece sve manje. Bezbednost đaka je na prvom mestu, kažu u osnovnoj školi Miloš Crnjanski. Tu su nam i potvrdili da su roditelji vest o asfaltiranju parkinga prihvatili sa oduševljenjem. Ovaj parking nam mnogo znači prvo i osnovno zbog bezbednosti, a zatim i zbog estetskog izgleda škole, ujedno će nam škola biti lepša i bolja. Na samo nekoliko metara od škole nalaze se i mesna zajednica i lokalna ambulanta. S obzirom da u blizini nema postojećeg parking prostora, ovaj koji sada bude asfaltiran svakako će biti od višestrukog značaja. To je još jedna investicija u nizu koje financira lokalna samouprava Ruma i mi smo njima stvarno zahvalni jer su prepoznali što poboljšava uslove življenja građana, a puno ovo znači kako za školu, tako za mesnu zajednicu, tako za mesnu kancelariju, jer su oni tu preko puta, a ujedno i za, da kažemo, predškolsku ustanovu. Parking prostor je dužine 50 metara i širok je 7 metara. To je negde oko 350 kvadratnih metara i pokrivaće oko 23 parking mesta.